Zbog velikog interesovanja građana, akcija preventivnih pregleda je nastavljena i ove nedelje. Svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja su bez zakazivanja i uputa mogli da urade pregled, analize kao i ultrazvučni pregled štitne žlezde. Ovakve preglede su izuzetno važni s obzirom da svaka osma žena na svetu praktično ima bolest štitaste žlezde, a da to ni ne zna, da su autoimune bolesti štitaste žlezde u porastu i da je populacija između 30 i 50 godina najzahvaćenija. Tako da u principu bi češće trebalo organizovati ovakve preglede i onda možemo na vreme da reagujemo ako postoji neki poremećaj, s obzirom da pacijenti mogu da imaju poremećaj rada štitaste žlezde, a da nemaju simptome istog. Sugrađani koji su radili ove preventivne preglede kažu da su ovakve akcije veoma značajne. Uradila sam kardiološki pregled, uradila sam EKG, merenje tenzije, uradila sam ultrazvuk štitne žlezde, uradila sam laboratorijske pretrage, uradila sam hormone štitne žlezde, Bože, da li sam još nešto uradila, nisam. I sve sam tu uradila brzinom zvuka i oduševljena sam. Znači, duže bih čekala u privatnoj klinici nego što sam ovde sve to izobavljala. U Kliničkom centru Vojvodine navode da će oni kod kojih postoji sumnjena bolest biti upućeni na dodatnu dijagnostiku. Ova akcija se sprovodi u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije bolesti.